I ćao svima, sa vama je Fratelli i danas ćemo igrati Sleeping Dogs. To je jedna od igrica, jedna od mojih omiljenih igrica. Zašto? Volim open world igrice i stvarno mi se sviđa zato što mogu da uradim ovo, pa onda ovo, pa što mogu da uđem u taksi, pa što mogu da ubijem ljude, pa što mogu da ga uzmem, da ga uvatim ovako. Šta gledaš? Gledam ga do taksiste, pa malo u banderu, pa malo do taksiste, pa malo da se prošetaš ovdje tako, pa lose the cops, pa dobro, pa ajde marš napolje. Ok ljudi, ovo je intro, šalim se. Znači, igrat ćemo Sleeping Dogs danas. Vi ste u njoj Kinez koji bukvalno zna Kung Fu. I koji, znači, isto kao GTA, samo što, baš bukvalno, samo što znate Kung Fu. I što mogu da kažem o igrici generalno. Dobro optimizovana, grafika mi se sviđa. I što još da kažem, nemam ništa više da kažem. Kako se zove? Određen broj ljudi je veoma pohlepno urađena, to ću sad da vam pokažem. Evo, pokažem sam to sad. I da, znate, parkour veoma dobro. A imate i svoji bar, nego je mogu svašta sada pokažem. U vrijeme policije, znam kako ću vidim pobegnem u kantu, samo. Evo ga. Kako ćeš da me naći? Ćeš možda odatle? Znao sam, pička. A ovi ljudi što tako prolaze, ako želite da prelazim misije, slobodno kažite, pošto i meni je ovako veoma dosadno. Ali ima ljudi koji vole ovako da gledaju sprdnju po gradu. Ali ja stvarno to ne volim da radim. Ali ako vi želite, što da ne. A evo ga, sat je 8:15, ne moraš da daš. I volim, ovakvi motori su iz nekog razloga u ovoj igrici najbrži. Čekaj, on to... nije. Evo vidite, taksi odmah bibe, a sad ću da ga izbacim iz kola. Sad ću iz kola da ti izvadim, jebeš mi sve. I da, sad sam htio da kažem dok se vozikamo, a moram prvo da ovom da je mamu. Ajde, dođi. Ako mogu da ga podignem, jebat ću mu što mogu. A bum. E sad da se provozikamo. I da kažem nešto u vezi gameplaya. Ovako, bit će dosta gameplaya na našem, what the fuck, brate, komande, kurac. Biće dosta gameplaya na našem kanalu, ali prvi gameplay koji sam planirao posle Sleeping Dogs, znači sad odmah posle, je Outlast. Znači snimat ćemo Outlast. Sad ja sam tu nešto malo igrao, onako prešao sam onaj strašan početak u podrumu. I neću, znači igrat ću dakle sam stao do kanalizacije neke. Pošto mi je stvarno glupo da vi gledate, ja se ne plašim, a kladim se da ste gledali već negde. Tako da ćemo nastaviti odatle gde sam krenuo. I možda nema klipova o... Ne seri da me uvijek pomoći. E pa, uvatite me za kurac moj minčini. Evo, pobegu sam i šta sad hoće? Pa da bre, ba nek se stvori iz pičke materine ako može. Ja sam u gradu gdje mogu da nađem lako Ferrari. Jer su ljudi potpuno drugačiji. Ja sam Schneider. Ja sam... nisam u tom gradu, jeb ga. Jeb ga Stevo, jeb ga Mišo, jeb ga... To. Sjebat ću ti, sve ću da ti sjebam, a ti mi ne možeš ništa, ti si žensko. Ti si
Ne diram ja žene. Ja žene poštujem, volim i cijenim. Naravno, šalim se. Ne šalim se. Sad ćemo izađemo iz kola. Da je uvatimo. I da je malo bacimo. O, dobra si pička, ali ti da kažem. Šta? Tebi, ovo ti zato što si imao štata. Stani! Ja, mamu ću da mi nema veze, uglavnom. Vidjeli ste, čuli ste malo o igrici, preview je bio dobar, mislim po meni. I to je bilo to što se tiče ove epizode, vidimo se u nekoj sljedećoj.